Na samom početku mi dole u komentarima napišite kojoj klasi brawlera pripada Eve, da li je super rare, rare, epic, mythic, legendary, šta je, a danas Impe i Shone igraju Brawl Starsa, malo razumiješ, čisto reda radi, Jelci, kako je, šta ima? Ma evo, dobro je, kako su dosta, ti dosta, dobro je, bilo odlično. E sad slušajte me dobro, ljudi moji, ovako, ako ovaj video dođe do 7000, slušajte, 7000 lajkova, vraćaju se kroz 5 dana, mega oni kako se zovu oni? Kutije, ba to, mega boksovi, bolan, znači ljudi, vi svjesni niste, a danas, šta vas očekuje, braćo, pošto je Šomadin ispunio Bravo Pass, kao što vidite, i sami imamo Legendary Star Drop besplatni, tako da, malo kasnije ćemo ovo da otvorimo, a sad ajmo da odigramo jedan duo showdown, šta je? Pa ja otvorio tu. Šta ti otvorio i? Joj, ne stresno sam dobio. No, ljudi, otište kod njeg i pogledajte šta je on dobio, razumije, znači laganini. Stvar sam dobio. Ja, ozbiljno, šta je u pitanju? Ja bolim da dobijem istu stvar ko što sam ja dobio. Nemoj, molim te, nemoj, ljudi, znam ja šta je dobio, bolje da, mislim, ono, razumiješ, ali ne volio da dobijem, mislim, ono. Ej, ne, dobro, po što? Ne, po ne volio. Ne volio, znam sad. Više je volio 1000 coinsa. Ej, nemoj, znam. Pa vidi, Impe, realno, ako gledamo, ja to imam. Mislim, razumiješ? E sad, Buraz, zašto sam ja uzeo ovog brawlera? Impe, pa šta si uradio? Ko me ubi, nijem ja. Pa ovaj izgleda dole, te ubio Angelo. Op, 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 op. Nemoj umrijet, nemoj. A dobro, lako ti je sad govorit, nemoj umrijet. Dođu vam helpa, Impe. Ajde, oživi. Kako ću helpati, konj jedan mrt. Dobro je, živ si, bježi odatle. Bježi, konjino jedna, bježi. I izlaži se kako god znaš, Impe. Evo, bježi. Bježi, bravo, tativa, prečka. Go, glavom, u nogu. Ne. Šta noski Riki, četvrti smo poginuli konju jedan. Peti smo poginuli. Ja ne mogu da vjerujem, vidiš ti. Pa vidite li vi ljudi moji, ja sam spržen. Ja sam spržen, znači, Ember je spržena, gotovo. A što mi ne igramo s malo jačim brawlerima? Pa nemoj, molim te jače, vidiš da ne možemo s ovim slabijim da pobijedimo. Evo ja ću uzeti ovog, hajmo ono kautić jedan. Koga si uzeo, koga da ja uzmem? Ma jo, uzmi bako, otić. A koga si ti uzeo, de ozbiljno, ne vidim sad. Pa Mankija, brate. Mankija uzeo, pa ja, koga ćeš uzeti, pa nemoj, pa ti sam sebe uzmiješ, odmah igraš sam sa sobom. Ajde ovako, ja ću uzeti mačku, ajmo. Može, mačka. Ajde da vidimo, znači, mačka i majmun. Možeš 200 samo trofeja, imaš mačku. Pa ne igram s mačkom, sad ću igrat džan. Ne, jesi upgradeo? Nisam. Što? Možda i jesam, ne znam. Sad ćemo da vidimo, ljudi moji. Znači, lajkujte video da se vrate mega pigovi. Jao, Impe, šta je ovo, majmune? Koje? Pa nisam očekivo ovaj mod, ja sam kontu ideli da je duo šudao. Buraz, dobro. Jo, pa šta će ja sad, čekaj da s meni ulta napuni, Impe. Halo, majmune, ne skači gor, bravo, majmune. Ma bravo, majmune, bravo. Pa prejak sam. Ja ultu dobijem i to je to. On je slow health, to je dobra stvar. Ništa, ba, ma bravo, ko zna, zna. Eh, ajde ja ovog ubijem na brzinu. Pozdrav, brate, ma normalno, ma normalno, kidamo. Evo ja opet imam ultu. Ajmo, laganini. Dobro je baš, on nadne. Odva, eto me, gdje ćeš? Ja vidim ove mačke, ja spletla. Bravo, dobro je, odlično. Ma to je to, pa ljudi. Da li ste ikada vidjeli brži win? Da li ste ikada vidjeli brži win? Šta je ovo, pa razvalio sam. Pa dobro. Pa ja tkažem. Pa normalno kad sam ti ja helpo majmune, jedan majmunski. E sad, ne znam, šta ćemo sad, možda ranketa. Čisto reda radi, inače ljudi, Diamond dvojka sam, trenutno idemo ka Diamond trojci. Ujedete dedik. Game Grab se igra, dobra mapa, iskreno za Jesse, a šta ti misliš, Buraz? Ne vidio kakva je mapa, čekaj sam. Znači, ja ću Jesse uzeti definitivno na ovoj mapi, ili eventualno Fanga, ja. Sad ne znam, brat. Koga da, Edgara ću banovat 100%, ti možda ovu dvojicu da banoviš, brat. Ajde. Znači, ono, čisto reda radi, a ja ću Fanga uzeti, nadam samo. Ja ću pušat, znači da uzmem spajka. A trebao sam onda Jesse banovat, vjeruj ti meni da Jesse može opasan problem da napravi na ovoj mapi. Evo me Jesse. Evo me šta ima, kako je. Ako ne bude ovo spajka, uzet ću Mankija, pa tu... Pa ja, pa koga ćeš drugog ako nećeš sam sebe, logično. Ja stvar ne znam, pa vidi, ljudi, ti trebaš, Impe, da budeš polaskan. Znaš ono. Jel, a što ti uzmaš inače, brate, Jesse? Pa nemam pojma, brate, iskreno. Eto što, ne vidi što uzme. Eto, ja ne mogu da vjerim. Ja, ali da barem stua mogu uzeti. Da barem stua mogu uzeti. Slušaj, oni s nas čuli Šone. I bukvalno imaju koriste iste ove ko što smo mi htjeli. Ja ne mogu. Znači, zamijenili smo timove. Ali ne, ali vidi, Buraz. Vidi, otkud tebi da je samo, jel, otkud tebi da je Majmun Power 9?
Pa nisam ga nikad nešto posebno upgradeo. Ali pa Bolan, halo, pa Impe! Njega upgrade, pa Bolan, pa ljudi te dodali u igrici i ti ne igraš sam sa sobom. Pa nemoj to. Molim, pa no, dobro, dobro, izvim. Što pričaš? E, a vidiš kad dođe neki konj, znači neće se moći preživiti ovdje u igrici. Znači kad dođe ljudi neki konj, brawler, gotovo. E pa ja, realno, nema, koji? Nema, brate. Marš majmune jedan. Et ljudi, vidite. I onda vidite, on postaje. Pa dobro, Impe, bolje biti konj nego majmun. Skači, bravo, majmun je super. Čuj ovog tamo u pozadnji, ovog Pavla. Pozdrav za Pavla. Impe. Molim. Buraz, ja ovdje ništa sa Jesse ne mogu. Mi smo gotovi ovdje. A šta radi ova Piper materi? Ne znam. De banuje? Što je niz banovu? Što su mi banovali iz Tua? I uziješe mi i Fenga, znači ja ne mogu da vjerujem. Gledaj, pa Fenga šta radi. Hoće, hoće. Ne možemo u Fengu ništa. Ako ja dobijem ultu, možemo. Možemo, jel? Pa jedino, ali znaš šta je problem? O, Impe, Bolan, pa ja dok priđem, dobro? Aj sad. Šta je problem? Ma ja sam poginuo. Ne mogu ja prići. Pa ja ne znam šta je ovo, šta se dešava. Iskreno, brate, Majmun je prejak za ove mape i Jesse je prejaka. Znači moram samo dobiti ultu, brate, i ja kontam da možemo nešto raditi. To, dobro je, dobro je, evo ti kill. Vost je pomogu. Ja sam loše ovu odigrao, iskreno. Tu je ovaj Majmun. Pazi, Impe. Sam si, brate. Opo, puzao sam game, bježim nazad. To imam ultu, imam ultu. Ma, bravo. Bravo. Kad ja kažem napad, sad svi u napad. Nemoj, ne možemo svi u napad kad samo smo nas dvojica ovdje. Ajmo, napad. Ma šta napad, evi, ja poginuo napad. Gdje je Feng, bro? Ja poginuo, bora, sam si. Dobro, jesu on tebe to zezli ili si ti moru ultu da aktiviraš, bravo. Jao, nije mi se valjda aktivirala ulta, nemoj me zezati. Ne mogu, dobro. Kakva glupa stvar aktivira mi se. Brate zezati. Moj, ne možeš Fengu ništa, ajde Fenga, Impe. Pa ne može da mi se reloada, brate, miliju. Ništa, ne, vesi. Još lošiji od tebe, vjerujem. Jao, kako sam glup ispuno. Znači, kako sam rekao da je Jesse jaka za ove mape? Ja ne mogu ništa sa Jesse. Bravo! Opa! Bravo, super. Ne, jao, ubi me. Hajde, eto me, eto me, idem sa hyper charge. Ajmo, Šone, ajmo, brate. To, evo. Op, bješ sad. To legenda, svaka čast. Jao, šta sam uradio, ljudi moji. Jaaak, ovu pobjedimo, ljudi moji, bravo, bježi sad. Ma to je to, ma žiži. Op, bravo, ma to je, ja sam izvuko, ljudi, jedan potez, dobar i gotovo. Hvala lijepa, hvala, hashtag Šone Pro, dole u komentarima, hvala lijepo. Gotovo, izgubili smo. Impe, ja zaboravio za ovu, Impe. Jao, ja sad, gdje mi je čekić, uzijet ću čekićom, sam sebe u glavu ću dar. Jao, dobro mi nije. Pa ovom tek, pa bolje da smo odmah izgubili. Pa sad valja dvije izgubiti od ovih. Nećemo izgubiti, hoćemo. Aj, možda ćemo igrat bolje im. Nemoj, vidi da igramo isto koji malo prije, dobro je. Nemoj, ni bolje ni gori. Znači, ono. Ali ta što ljudi sve vrijeme Impe bolji od nas. Evo, ovaj je jedan hit, bukvalno, brat. Op, dobro. Ne, Impe, help. Jo, jes, daj nam Ico pas, a ne. To, bravo. E, sad smo gotovi. Bravo! E, vidiš, ti možeš da ga zezniš, brate. Dobro je, bol, dobro je. Pa nemoguće, lik je tri puti skoro. Pa Feng, pa normalno, pa zato, Impe. Nije, nemoj to. Znaš zašto tript ultu iskoristi? Zato kad te ubije sa ultom, njemu se ulta obnovi. Znači, stvarno je OP problem, malo je reć. Brate, ja sam ovdje poginuo jedno 16.000 puta. Ne mogu ništa, ovu smo izgubili. Ma i malo prije smo mi govorili. Ja sam ne znam kako smo mi pobjedili malo prije. Ja ne, još je aktivirano Hyper Charge, ajde reda radi, znaš ono. Ja. Eh. Sačkaj sad, skuplja je ovdje gemove i šut. Ništa nisam uradio. Op. To, ma moja ulta radi, posto. Haj, vanda ulta. Evo, vidi ovo. Čija, moja ulta, jel? Ili tvoja? Moja. Mhm, nemoj tvoja, au. Bravo. Ajde. To. Jesu znao? Bijaš sad, nemoj Impe sam tamo, halo, Feng će doć. Sam si odšao, brate, sa sve gemovima. Op, to. Ajde sad. A ne mogu ti helpa, bijaš. Ubio sam i sve, brate. A škako ubio, brate. 20 miliona puta, eto. Ali što si odšao s gemovima gore? A brate, ubio sam trojicu, samo da si jednog ubio. Ubio ja jednog. Ajde sad da probamo šta u rad. To je to, ništa, ništa, pošteno. Samo da sam sekundu imao, ubio bi ga šta. Pošteno, ajmo dalje.
Ne, ja se još jednu izgubimo i dobro. Dobar bio, brate, samo da ste vi bili malo... Impe, majmune, ti odšao s 5 gemova gor na njih. A jeste, brate, ali sam ih ubio. Pa, a sad si rekao da nisi imao ni gema kad si odšao kod njih. Pa nije bitno, ali ubio sam. Pa, joj, ja napravio jedan kill, Impe, ja ti pomogu. Ajde, dobro. Et, ljudi, vidite, znači, sreća pa ima video, vi vidite sve. To. Evo ovaj, ne dobro. Igra njihova. Koji ne igra, jel Feng? Joj, dobro je, ajde, barem nešto. Ej, kak, ja rekao, et, sam što ti rekao, on je počeo igrat. Nemam se. Ovdje je lik. Oj, bože. Dobro. Ovamo je desto lik, u bušu lov. Moramo, ali Feng naš čeka, vrat. Vjerujem. Ovdje ti piješ. Tu je Feng, ovdje odmah desno. Ne. Dobro, sam uzmi gem. A, ne mogu, gotovo je. Poginuo sam, ne veze, gemovi su desno, uzmi gemove. Dobro, bravo. Pas. Viper ima dva ova čuda. Ubi. Ajde, to. Ou, brate moj. Ajde, Viper, šta radiš dole? Ne mogu da vjerujem. Bravo. Dobro je, Impe. Super, brate. Pas, Feng. A, nemaš Fengu ništa. Dobro je. Ajde, Viper, brate. Počeli će Viper igrat do zori. Ajmo sad, idim opet sa Hyper Charge-om. Ma ne možemo mi ovdje ništa bajiti. A ne možeš, izgubili smo. A, ništa, pošteno, ja sam i rekao šta će se desiti. Eto, izađem iz Brawl Starsa. Jel izađe, pa nis trebao lupat po tastaturi, međete jedan. Eh, da vidimo sad ljudi moji. Brate, mili pavo smisla. Znači, a znao sam ja. O, u, Impe. Šta je? Buraz, da ti budem iskren, ti si najlošiji ovdje. Pa dobro, majmo. Piper 20 kilova, halo, Piper 20 kilova napravila. Kog sam ja imao? Ti si imao 6, ja 7, ali smo imali po 15 smrti i ti i ja. Piper 130.000 damage-a, ja 90.000 i ovaj 70. Znači, ne mogu da vjerujem za Piper. Ja sam tu, brate, pa eto. Čekaj ti, pošto si tu, znači da ja fino ovo uradim. Ljudi, vrijeme je da se otvori, znači, Brawl Pass, logično. E sad, imam ovaj skin da klejmujem prvo. Tako da, evo ga novi skin za Baza. Iskreno, nije loš skin, mada imam, pored ovog skina, imam još dva skina. E sad imamo ovaj kao player title, kako se već zove, i idemo na Legendary Star Drop. Braćo moja, ako još uvijek niste lajkovali ovaj video, ne znam šta čekate, jer sad je trenutak da se nešto dobije brutalno. Lupite taj subscribe, upalite to zvonce, jer preko 60% to nije vas uradilo, a sad ću ovdje da dobijem brawlera, jel li spreman, Impe? Može. I da vidimo. Ja. Uhu, to! Može, Hyper Charge da Fenga. O, bože, e, Impe, još ja kontam malo prije kad smo snimali za tebe video. Slušaj, ja kontam kad smo malo prije za tebe snimali video, da dam 5000 za Hyper Charge na Fengu. I to je to, otključio sam, ljudi moji, znači džaba, besplatno. Ma ne može jača, iskreno, 5000, braćo, znači ovo je bolje nego brawler. E, sad imam ovdje, taman da klimam iz tog kredita za Fenga, tačnije za Surge-a, što je super. Okej, odlično, Impe, ajde sad da probamo ovog brawlera. Znači, ajde, hoćemo opet rankeda, ajmo opet rankeda. Pa nemoj, ha? Stobolon. A možda ga neš moći uzeti, tako ješ da ga probaš. Ja do duše ima i to. Aj startuj na... slušaj, jaba, pa to kažem, aj startuj hot zone map. Hot zone, jaba, igramo. Šta nema? Šta ima? Hoćeš futbal, a? Nemoj mi futbala, bolan. Ajde, daj mi... Hoćeš li... Ne možeš heist. I evo nas sad u game grabu, ljudi moji, znači ovaj put nadam se da će biti nešto bolja situacija nego malo prije, tako da full focus, Impe. Ajde sad, brate, udaraj, napuni taj Hyper Charge. Sad ćemo probat, brate, znači, sad ako ne napuni Hyper Charge, neću nikad. Bravo. Znaš šta, ja sa Spike-om brzo napunim Hyper Charge, zato što Spike, hop, to je to. I ako promašim, ja njega povijem. Ja imam ultu, Impe, imam ultu, to je bitno. E sad, ček, odo se ja nahilat malo. Ode ja malo da se nahilam pa ih napadam sve. Aj već ću sad napast. Odlično, op, to je to, bravo. Ma šta ti je ovo odlično? Znači odlično smo ovo odradili. Bacam gadget. Odi vam, ne mogu ovi prije. Nemoj dva, treći, bravo, ajde Edgar. Evo ja sam skoro napunio Hyper Charge. Šut, ja nisam još Imper, ni do pola. Op, sad ću ja njih napast. Moram se healat. Ajde malo i pritisnite ovamo, pritisnite. Sačka. Ne znaju gdje sam ja.
svi su u ovom zapijeli. To je to, ajde sad. To, ma bravo, pa ja dok dođem vi ste njih ubili. Evo ja ću ovog da ubijem. Dobar. Ma bravo, GG, jesi blizu Hyper Charge? Hvala ovom, nisam. Ne možeš, brate, dođi do Hyper Charge. Ne znam koliko moram udara da došao, što je najgore. Mislim, ono, gađam ja njih sa ovim čudom. Puni multu, sve super, ali brate, do Hyper Charge da se dođe. Pa, vidi. Op, dobro, poginuo sam, budi pošto. Znači, realno, ali ne vezi. Aj sad. To je to. Op, to je to. A još jedan kill. Aj! Ne veze. Koliko vam fali još do ult? Joj, znam da ga je ubilo ovo čudo. Jao, malo vam fali do hypercharge im. Ali neću tić. Ej! Neću tić. Ne veze. Brate, GG. Ma to je to, bomba. Nažalost, ljudi, nisam testirao hypercharge opet. Ali dobro. Iš sad. Baš moram prići udarac. Šone, ja dva puta napunio hypercharge. Pa dobro, drugačiji. Tebi je lakše, razumiješ, ti slom range. E, ljudi moji, šta ćemo sad impe? Da li još jednu ili da završavamo? Pa vidi, hajde, ako imaš želju, možemo odigrati još jednu, zavisi. Ajmo, daj nam futbal još futbal jednu igrac. I to je to, ajde, ma ja, futbal, ajde, futbal igricu. Možda možeš jer ima tu, ima ovo. Ma impe bolan, ja ako sad ovdje nisam na game grebu napunio hypercharge, neću nigdje, razumiješ. Ali ako ja, ništa vidi, dobio sam na damage-u, dobio sam na brzini i na još nečemu. Znači sam dobio ovaj kao damage. Zanima me baš na ulti kakav je. I te neke osnovne stvari. Kad klikneš hypercharge pa onda ultu, razumiješ? E, to me zanima. Pa dobro, vidim. Znaš te, jako je bitno da se gleda kad se ulta bacajem. U mom slučaju. Jer ja ako ubijem nekog sa ultom, meni se ulta moja vraća i ja automatski mogu opet da spamujem za tom istom ultom. E sad moram ovdje Dynamike-a da se pazimo. Nemoš ništa, brate, preak Dynamike stanovu nas. Tra Dynamike-a, brate, naučiti igrati. Brate mu. A nije nek teško igrati, samo nisam iskreno neki ljubitelj igranja s njim. Vidi ovo. Halo, Bola Rocky, bježi odatle, nemoj da te ja moram nogom ugla udar. Dobro, što je najjače, nisam dal go, brate. Nis dal go, to je bitno. Čekaj, falim jedna do ulte. To imam ultu. E sad, gdje vi njih našte, a ja ću bacit ultu. Dobro. Znači, još. Evo, ovog sam ubio, ali sam džaba ultu iskoristio, odmah. Ajde. Oj! Dobar. Ajde sad, go, ma to je to, GG. Op, dovo je to, ma GG, odlično. Ma bravo, jesu blizu hypercharge-a. Što se hypercharge-a tiče, napola sam, bukvalno. Možda mogu onda nešto. Pa vidjet ćemo, ako nastavimo, nećemo ništa moći. Sad će on nama glu možda dati. A neće kad impe tu, znači kad impe brani. Ja odo ja napada tamo. Nemoj meni dodavan majmune. Op. Odo ja ovu ubit. To je to. Odo ja ovog ubit. Kako igram? Gledaj ovo druže, šta sam sad ura... Jo impe, treba malo do ulte. Daj, bacilo, do hypercharge. Id tam do hula, prošetaj se. Sad ću ja. Aj, kucaj. Sad će on mene ubit, ali ništa ti ne skira, evo imam hypercharge, nemoj da si go dao slučajno. Nemoj da ti je na pamet palo, eto me idim. Ajde, ali ultu napuni pa onda prvo Imam ultu. Super, znači klikneš hypercharge pa... Na ambulan, suć, znaš ti meni govor, gdje su još tu? Ajde sad. Dobro. Ništa. Pa dobro, nije, bo dilam, brate, preko 3100 damage-a. Znači dvojicu sam ubio. Iskreno nije loše, a sad mogu da ti go. Top je, to još kad si na game grabu, kad si igra ranked, neki zeznu. Na ranked kad je neki malo duži, op, evo ga, kill, mat, lagano. Lagano, druže, to je to, braćo. Ne, ovo je baš masterizam bio level max. Znači, pogledajte ovaj samo potez, ljudi. Hop, i onda i ovo gubijem, to je to. Ništa, ja nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, postavite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj.